Mene nisam u toku kada su u pitanju ovi celebrity, domaći i strani, pogotovo strani, pa čobog. Tu neki me pratili nešto komentarište, pogledam njegov profil koga on prati, kaže on prati neku Chelsea Handler. Ja onda uđem na njen profil i vidim, mislim, nikad nisam čuo, ni vidio, ne znam ni ko je, ni šta je, ni čime se bavi, ni šta radi u svom životu, ali ona ima 3,5 miliona pratilaca. 3,5 miliona ljudi znaju ko je ona, nemam pojma. Tu su neki na neku, a pa, on je Novak Đoković. Jaknica, Novak Đoković Foundation, pa sam kupio i onda su sve pare otišle u dobrotvorne svrhe, jeste, duša sam, stvarno sam duša. I onda ovaj neki Joe nešto, nemam pojma, kje ja otvorim, kaže 19 miliona, pratilaca, 19 miliona, pa dobro, ne znam, oni za mene, mislim, šta, ja ne mogu da nategnem, ovde 100 pratilaca, nema to veze, ali ko su, bre, se koja se pohvata sa svim tim ljudima, sa celebritima, sa youtuberima, sa influencerima, sa, joj, bre, koliko vas je.